Prema podacima Ujedinjenih nacija, oko 600.000 ljudi svake godine se nađe u lancu trgovine ljudima. U Srbiji je u prvih 6 meseci ove godine registrovano 18 žrtava trgovine ljudima, od kojih su većina žene žrtve seksualne eksploatacije. Trgovina ljudima je najteži oblik kršenja ljudskih prava. Čini se da su stariji obazriviji po tom pitanju. Plašim se sigurno. Ima ih svakojakih. To sam gledala i na televiziji i to mi je strašno. Moram reći da se ne plašim i da s mojim detetom koristim ovo lepo vreme da izađem u malu šetnju. Ako o tome budemo razmišljali, onda ćemo svi zatvoriti u kući. Opasno je to. Posebno za decu, jer najviše se trguje sa decom. Učim decu da ako neko prođe kolima, hajde pokaži mi gde je kuća, nemojte ulaziti u kola, čuvajte se. Nemojte sa svima pričati. Ne bojim se toga, konkretno. Mislim da je to malo daleko od Srbije. A da li je tako? Opasnosti vrebaju sa svih strana, pogotovo u situacijama kada je internet toliko dostupan, kada su ti kontakti zaista mogući, na svakom koraku i bez neke kontrole možemo svi biti izloženi tome. Trgovina ljudima ima 3 faze, vrbovanje žrtve, tranzit i na kraju eksploatacija. Kako bi se skrenula pažnja javnosti na opasnosti i posledice trgovine ljudima, Crveni krst Stara Pazova delio je na gradskom trgu propagandni materijal o oblicima ovog modernog ropstva i načinima kako da se zaštitimo. Budite oprezni kada čitate oglase, treba vam posao, znači ko stoji iza tih oglasa, kakve agencije, da li nekog znate koji je već zaposlen preko njih, kakva su iskustva i tako dalje. Kada putujete u inostranstvo, znači čuvajte svoja dokumenta. Drugo, ne dajte da niko umjesto vas vadi vaša dokumenta. Da neko od vaših ukućana prosto zna s kim idete, gde idete i tako dalje. Drugo, kad idete u neku stranu zemlju, nije loše. U stvari, bilo bi potrebno da imate telefon, kontakt, adresu nekog našeg konzularnog predstavništva u datoj zemlji. U visokom riziku od trgovine ljudima su osobe u trenutku emocionalne ili finansijske osjetljivosti, a polovina žrtava trgovine ljudima su deca.